Ono što vidimo i ono što jeste, često nisu iste stvari. Mnoge ličnosti su većinom ili idealizovane, ili zbog naših predrasuda stavljene u fioke u kojima im nije mesto. Njihov lični brend sa sobom nosi mnoge pozitivne stvari, ali i veliki teret. U prethodnim sezonama cilj naših razgovora je bio da im pomognemo da odgovore i nama i sebi na jedno jednostavno, ali vrlo komplikovano pitanje. Šta sam tebi, ko sam sebi? A sada, uživajte. Bila je i ostala prava Jugoslovenka. Dugim nogama je igrala sitnije, promovisala Čačak, uživala u slatkim grehovima. Uspela je da preživi šok dolaska u veliki prljavi grad, izbori se za svoje mesto i traje preko 40 godina kao neprikosnovena diva. I danas se seća ključnih reči svoje majke, koje su je vodile, čuvale i pomogla joj da postane to što jeste. Kćeri moja, pamet u glavu. Dame i gospodo, lepa Brena. Dobroveče, draga Breno. Dobroveče, dragi Ivane, i dobroveče svim našim gledalcima, konačno. Konačno. E, aj mi reci, stvarno me interese, šta je na kraju prevagnulo da se smiliš da dođeš u ovu emisiju? Pa, mislim da sam nekorektna bila prema tebi. Ti priznaš svoju, ti si jedna od retkih žena koja prizna svoju nekorektnost. Ja priznam zato što toliko sam emisija odradila i onda sam rekla nekorektna si. I sada imaš ovu nedelju, imaš slobodno, pošto ne radimo vikend, nešto snimamo, i rekao sam za tebe moram da nađem mesto. O, pa ja sam ti vrlo zahvalan i zato ću truditi se da napravimo nešto interesantno da bi se vidi da je vredelo čekati. Pa ja se nadam. Vidjet ćemo kako teče priča. Kako ćeš izdržati bez vikenda koji ne radiš? Pa ja mislim da će biti fantastično. U stvari mi imamo radni vikend, ali možda nije koncert, nego imamo neko snimanje vizuala, nekih posebnih fotografija gde pripremamo za naredni period i za nove koncerte koje pripremamo u narednom periodu. A šta ti teže pada? Pa najteže mi pada lično ono šminkanje, sedenje po sat, dva, dok mi naprave frizuru, dok i fotografisanje. Recimo to je jedino što ne volim u ovom poslu. A inače sve ovo ostalo volim. Ne znam, ne volim da poziram, nekako mi se to brzo dosadi. Drugo, ako računaš na to da ja ipak radim, ako mogu to da kažem, naravno javno, pošto ja to nisam nikada krila, ja radim puno 42 godine i 42 godine fotografisanje. Drugo, ta energija koju ostaviš na snimku, ta energija koju ostaviš na fotografiji, to je hvatanje jednog momenta koji je bitan, koji je poseban i na kome se vidi tačno tvoja energija, kako se osjećaš. I vrlo je važno da ne budeš umoran, jer sve se to vidi na fotografiji. Barem ja mogu to da vidim i da osetim, i onda želim da sve što radim za moju publiku, želim da sam posebno odmorna i želim da svaki taj moment, fotografija, vizual, koncert, uvijek bude nešto što će im ostati i dan danas što će im ostati u sećanju. Pa dobro, zar nisi naučila te, tačno znaš koja je poza C3, C12, šta dobro ide, šta ne ide? Sve zavisi ko je fotograf. Postoje fotografi koji prosto imaš neku kompatibilnost jednostavno sa njima. Postoje fotografi koji imaju, koji nemaju tu energiju, koji ne zrače, koji ti ne daju jednostavno inspiraciju. Tako da zaista biram ljude sa kojima radim, a ja nastavim da radim uvijek sa najboljima, tako da je tu nema promašaja. Ja se slažem apsolutno, zato što je fotografija strahovito surova stvar.
Tako jer ubije ti sve neke iluzije o tome i meni je recimo za fotografiju najbitnije poverenje u fotografa. To je ono što je posebno i da te previše na fotografiji ne retuširaju, znači da se vidi da nemaš, ličiš na sebe. Da nemaš 25, nego da imaš onoliko koliko imaš, ali da si malo negovan. A kako odoleti čarima Photoshopa? Pa vrlo lako, jednostavno ne bežite od toga, ja ne mogu da pobegnem koliko ja imam godina, ja imam odraslu decu, imam 42 godine koliko radim, imam 63 godine života, tako da od toga jednostavno ne možete pobeći, mislim, to su neke činjenice. Vrlo je važno da volite sebe, da cenite sebe, poštujete sebe, jer ako nemate tu vrstu nekog samopouzdanja i vere u sebe, onda je to nešto što remeti celu tu priču. Drugo, ja ne moram da se pravim da sam neko, ja sam to što jesam, veoma sam prirodna, pristupačna, veoma sam otvorena, veoma sam jednostavna, ali sam navikla da to bude ipak jedan, ako mogu tako da kažem, jedan profesionalizam, jedna disciplina koja se u profesionalnosti jednostavno podrazumeva. Jesi stroga kao šefica? Jesam, naravno da jesam, ali ne volim da budem šef. Stroga ali pravedna? Pa i stroga i pravedna, ali ja nikada ne volim da budem šef, nego uvijek imam nekoga koji je ili direktor ili je šef ispred mene i onda sa jednim čovjekom prosto komunicirati, jer to su uvijek ekipe sa kojima radite. Da li je to bend, pa imate šefa benda kome date jednostavno instrukcije, da li je to neka ekipa sa kojom ćete da radite vizuale, snimanje spotova, znači uvijek komuniciraš sa jednim čovjekom i oni prosto znaju pravila i onda nema nikakvih problema. I to si izgradila vremenom ili si od početka tako mislila? Mislim da su me naučili. Ja sam počela još daleke 1982. godine kada sam snimila Čačak. Pre toga sam ušla u bend koji je bio jako, jako disciplinovan. Oni se zvali nekada Lira Show. Posle toga sa mnom su dobili novo ime. Ja sam dobila prefiks lepa, tako da i dan danas, znači moram da budem lepa, ja htjela, ne htjela. A oni su dobili novi naziv, zvali su se Slatki greh i sa tom ekipom sam naučila zaista šta je profesionalizam, ali mislim da morate da imate sami u sebi tu jednu crtu ozbiljnosti i odgovornosti prema poslu koji radite, jer ako nemaš tu ozbiljnost i odgovornost i istrajnost, upornost u tome, sigurno da ne možeš da traješ i da opstaneš eto toliko dugo godina. Ti si tu neku vrstu odgovornosti, koja ja mislim da je taj neki odgovornosti i vođenje računa i o sebi, a i o drugima, ponela od kuće, jel? Pa, ja potičem iz jedne, zaista, ako mogu tako da kažem, prosečne porodice. Kada kažem prosečne porodice, mislim na jednu patrijarhalnu porodicu u kojoj je moja majka bila ipak alfa i omega naše porodice. Kod nas je bio jedan odnos gde nas je mama je prosto edukovala i na neki način pripremala za život. Otac je bio taj koji se uvijek nevjerovatno mnogo poštovao, ali ako mogu nekome da budem zaista zahvalna za to, za moju disciplinu, za to ko me pripremio i spremio da radim i da vodim računa o sebi i da vodim računa o drugima koji su uz mene, to je bila moja majka, tako da ću joj zaista onako uvek zaista biti neizmerno zahvalna. Tvoji roditelji su ti to usadili i onda su te podržavali u svim ključnim elementima tvojih kretanja. Tako je, ja sam bila, ako mogu da kažem, u to vreme mi nismo znali da postoji ta neka vrsta hiperaktivnosti.
Ja sam bila hiperaktivno dete, bila sam treće dete u našoj porodici, moja sestra starija, Fakita, starija od mene 5 godina, moj brat Faruk je stariji od mene 2 godine. To ste svi na F? Sve na F, da. Moja mama je htjela da nam da imena koja ne mogu da idu u neki deminutiv ili da budu skraćena, recimo, imena, tako da sam ja dobila ime Fahreta, da ne bi, da se to ne bi nešto skraćivalo. I za mene su i govorili da sam na neki način razmažena, međutim, ja sam bila veoma dobar đak i u osnovnoj i u srednjoj školi. Trenirala sam i košarku, bavila sam se, bila sam veoma dobra u crtanju, bila sam veoma dobra u pisanju kratke prozne priče. Si bila odlikaš? Pa naravno sam bila odlikaš i išla sam, učestvovala sam čak i u horu u osnovnoj školi i odatle kreće neka moja priča kako sam ja krenula uopšte da se bavim pevanjem, zato što sam bila na neki način veoma nemirna. I neću nikada zaboraviti kada je moj nastavnik srpsko-hrvatskog jezika rekao, o, pa mi imamo jednu pevačicu ovde kod nas, to je već bio neki 6. i 7. razred koja je jako lepo peva, sad će ona nama da otpeva pesmu Tiho noći moje zlato spava. A mene je bilo sramota da, mene je bilo sramota zato što mi se ceo razred prosto se svi smeli, kikotali i ja sam rekla, izvinite druže nastavniče, ipak je to je bilo jedno potpuno drugačije vreme kada smo mi nosili školske kecelje, kada naš nastavnik uđe ili profesor, mi smo morali da ustanemo, da ga pozdravimo, morali smo držimo ruke na leđima, da se prijavimo i tako je počinjao svaki čas. I kada mi je profesor rekao da otpevam pesmu Tiho noći moje zlato spava, pošto on pretpostavio da ja to već sve znam na pamet, meni je bilo jako neprijatno, bilo mi je neugodno, ja sam ćutala i rekla sam da me sramota, kaže on, dobro, Jahićka, onda za ovo ćeš da dobiješ 1. Ja sam naravno plakala, posle toga kad sam otišla kući i rekla sam da je... Odlučila sam u stvari da popravim tu 1 i sljedeći dan kada se imala čas rekla sam ja sam spremna da vam otpevam pesmu i želim da popravim ocenu zato što ja nikad nisam dobila 1, tako da je to je bila jedna jedina neka 1 u mom životu. A sljedeća stvar koja se desila, pošto sam ja pevala u horu i pošto sam bila visoka i izrasla nekako za svoju generaciju, već u 7. razredu osnovne škole bila sam maltene najviša i stojala sam u zadnjem redu sa jednom najvišom devojčicom, mojom koleginicom i sa dečacima. I naša profesorica muzičkog vaspitanja, Radmila Ćajić, je, pošto smo se mi tamo nešto štipkali, gurkali, nismo pevali tonski dobro, ona je rekla, Jahićka, da izađeš ovde napolje i kaže sada za kaznu, sad ćeš da smisliš odmah pesmu i pevaćeš na festivalu Mladi graditelji i da te čujemo sada ispred celog ovog hora da stojiš mirno i da nam otvaraš pesmu. Ja sam naravno slušajući uvek svoje nastavnike i profesori jer su oni zaista imali... Nisi plakala za tu kaznu, nisi? E, nisam tu plakala, to je već bilo posle te 1, pošto... Kad si probila branu. Kad sam probila sam konačno taj led i onda sam im rekla, mislim da se neko slučajno ne bi nasmijao. Ja sam izašla i prva pesma koja mi je pala na pamet, ja kažem, ajde sad ću ja da otpevam za vas. Svira mi o njoj, prijatelj moj od Kemala Montena. Ja sam izašla i otpevala sam tu pesmu i od čitavog hora sam, od mojih prijatelja sa kojima sam se uvijek nekako zezela, školskih drugova, dobila sam aplauz. Moja nastavnica me jednostavno pohvalila i rekla, pevaćeš na festivalu Mladi graditelji i to je bilo to.
To pokazuje da nikad ne znaš zašto je nešto dobro. Mislim da treba slušati svoje nastavnike i svoje profesore, da. E, reci mi, onda znači osnovna škola, srednja škola i ti krećeš na fakultet turizam u Beogradu. Zašto turizam? Ja sam već pevala od svoje neke 17. godine, već sam pevala u Brčkom na igrankama sa postojećim bendom i navikla sam, moram priznam da sam navikla da zarađujem neki novac, što je bio zaista jedan odličan dodatak za naš porodični budžet. Mi smo bili petočlana porodica, a ja sam sa svojim honorarima uspela nekako i da prestignem mog oca, tako da su moji roditelji na neki način navikli jednostavno da mi daju samopouzdanje i verovali su u mene i pružali su mu podršku, znači da mogu da pevam po igrankama. Jedino su me mladi profesori koji su dolazili kod mene na igranku, to je bilo neko normalno vreme kada smo izlazili u normalno vreme i vraćali se u neko normalno vreme kući. Igranke su tada bile recimo od 8 do 12 sati, ako je to bilo petak, subota, nedelja da se peva od 8 do 12, ja se vratim kući, učim sve što moram da naučim i prvi profesor, nama je škola počinjala ujutru od 7 sati, prvi profesor koji dolazi, znači koji je bacio već dnevnik, bio je na igranci tu gde sam ja pevala i kaže, Jahićka, brzo na tabu. Znači, ja sam znala da moram da opravdam taj svoj nekakav status pevačice, jer je to bilo nekako malo neobično za ceo moj grad Brčku u kome sam živjela. Zatim sam odlučila, pošto je to bilo apsolutno normalno u našoj porodici, moji roditelji su rekli da biram fakultet koji ću da na koji ću da idem i da studiram. Ja sam želela... Šta su oni želeli? Ja sam želela da završim medicinu. To je bila moja jako velika želja, zato što je moj otac bio medicinski tehničar i ja sam imala priliku i šansu da upoznam njegove kolege. Moj otac je bio čovek veoma blagi narav i jedan topao i veoma kao mi je ti. Otac. Baš kao i ja. Upoznala sam njegove kolege, znači doktore sa kojima je on radio, sa kojima je sarađivao. Moram da priznam da se meni dopalo njihov jedan psihološki pristup kakav su oni imali uopšte prema ljudima. To je bila neka toplina, neka milina, neka ljubav, neka nada da ćete, kada vas pogledaju, da će vas oni izlečiti. Ja sam to želela, ja sam sebi zamišljala da ću ja zaista biti lekar. Međutim, naši finansijski uslovi koje smo mi imali porodično, meni to nisu dozvoljavali. I ja sam sebi napravila alternativu da upišem turizam na prirodno-matematičkom fakultetu, što mi nije bio problem. Položila sam prijemni ispit i ja sam veoma brzo stigla u Beograd posle jednog takvog predivnog života u porodici i mislila sam da će to biti za mene konačno neki prozor u svet kada ću ja završiti fakultet, moći ću da živim od te neke svoje plate i konačno sam nekako izašla i počet ću da vodim nekakav svoj život gde sam tada konačno shvatila kako sam kući jednostavno živjela, ako mogu tako da kažem, kao bubreg u loju. Majka i otac vode računa svega o tebi. Ništa ti ne fali, uvek imaš spremljene obroke, naravno učestvovali smo mi u svim kućnim poslovima koji su čak i u kuvanju, prosto vas majka nauči da morate naučiti i da kuvate i da mi smo čak i krečili stanove naše, to se vodilo računa apsolutno da vas na neki način pripremi sa tim nekim najbazičnim nekim stvarima za život, kako možeš da živiš sam, a da budeš srećan i zadovoljan. Samo je bio problem količina para. Znači, nije problem u parama, nego je problem u
količini para koji normalno, ti uvek jednostavno imaš, da. Reci mi onda, dešava se to da ti shvataš da turizam nije za tebe, bacila je sve niz rijeku i vraća se u rodni grad. Sa kojom idejom? Pa kod mene je to bio jedan kolaps koji ja moram da, nadam se što da ispričam veoma kratko, evo, za naše gledaoce i za ovu našu divnu publiku. Ja sam došla i odjednom Beograd sama, Košava, studentska kartica, vožnja autobusima, nemaš dovoljno para, znači ni za skripte, jer nisu tada postojale knjige, nemaš dovoljno novca za hranu, prosto nemaš dovoljno novca za život. Ja sam dala predlog mojim roditeljima da ja jednostavno počnem nešto da radim, da se bavim nečim, zato što mogu da radim, jer znam da većina studenata radi i bave se jednostavno nečim, međutim, moji roditelji nisu mi to prosto dozvoljavali. I jedan dan, pošto sam imala neku božanstvenu pelerinu koju sam dobila za odlazak na studije i dobila sam neke nove čizme, stojala sam na autobusu i čekala sam da dođe autobus, da se vratim jednostavno kući. To je bila takva Košava, to je bilo tako nevreme, znači to su bili tako neki crni oblaci koji tada u Beogradu nisu postojale nastrešnice za autobuske stanice. Ja sam stojala, iznad mene je bio takav jedan crni oblak da ja uopšte nisam mogla da verujem, kao da činilo mi se da je taj oblak samo iznad mene. Ja sam stojala, ta kiša je padala tako dramatično, znači moja ta pelerina od čoja, ona se tako natopila sa tom kišom da je ona meni postala teška na ramenima. U jednom trenutku prilazi mi jedno kuće, pošto danas svi vole da imaju svi vole da imaju te pedigrirane kučiće, mi smo nekad kao deca voleli te avlijanere, bez obzira da li su pedigrirane ili ne. Prilazi jedno kuće koje gleda u mene, ali me gleda pravo u oči, kao da me pita da li mogu da se svijem tu negde, tu pored tvojih nogu, jednostavno. Ja ono kuće nekako primaknem ovako pored sebe i gledam onaj oblak i kažem, Bože, hoće li prestati kiša i hoće li doći više taj autobus? Taj autobus se nije pojavio uopšte. I ja kažem, znaš šta, ovo je, znači, noćna mora. Ja ovako jednostavno ne mogu da živim. U tom trenutku, kad je nebo proparala jedna munja, ja sam mislila da je ta munja će opali negde oko mene, da će me jednostavno spali, da me sprži. Ja sam u tom trenutku odlučila da pravo idem za Brčko, da sednem sa mojim roditeljima. Kod mame u zagrljaj. Ne, da idem sa njima i da im kažem da sam ja donela jednostavno odluku, da ja moram da promenim nešto u svom životu. U stvari, krucijalna odluka je bila da ću ja da uzem ipak život u svoje ruke, da neću zvati tatu i mamu, šta ću da radim, da bi opstala sada bez njih. Ja sam došla, stigao je autobus, ono, finally, kasno. Konačno, ja sam ušla, bacila sam onu pelerinu, uzela sam neku kožnu jaknu, belu koju sam imala i pravo za Brčko. Javila sam se majci, ona me pita, sine, otkud ti? Ja kažem, ja moram nešto da uradim, moram nešto da promenim, morat ću početi da radim, ne može ovako da se živi, nije dobro ni za vas, nije dobro i za mene, ja moram nešto da uradim. Pa kaže, ajde dobro, kao, smiri se pa ćemo razgovarati o tome. Međutim, ja sam samo uzela stvari, ja sam se presvukla, ja kažem, znaš šta, idem ja, majko, u hotel Galeb, odo malo se vidim sa nekim starim mojim prijateljima, sa nekim drugarima, da malo resetujem svoj mozak i odem u Galeb i zamislite, tamo svira Lira Show, moj budući bend koji će se zvati Slatki igre. Ja zasela da popijem piće u to vreme, mi smo pili koktu i pili smo vinjak. Ne,
Ja nisam pila, nisam pila ni alkohol, nisam bila ni pušač. I sednem tu i upoznam se sa Mijom Bumnjarem iz Slatkog greha i upoznam se sa Zoranom. Ja njima kažem, ja sam Prena, ja inače sam pevala nekad tu preko puta vas, pošto je Vaso Pelagić bilo pozorište, ja sam pevala na daskama koje život znače. I... ti si tada bila dovoljno samopouzdana da kažeš... Naravno, da. Ja sam već njih na neki način da im kažem čime se bavim i onda su oni, ali sam rekla ja studiram, pošto je u našoj porodici završiti fakultet. Mislim da je tu u svakoj porodici nekako veoma bitno za roditelje završiti fakultet da budete nekako svoj čovjek. Da, da, da. I oni meni kažu pa mi smo čuli za tebe, što je meni jako mi je prijalo da je moj grad jednostavno pričao o meni i da sam ostavila tako dobar utisak. I kaže, pa da li bi želela kao nešto da otpevaš sa nama? Pa ja kažem, pa naravno, što da ne. Ja kažem, zaista će mi biti zadovoljstvo. Umeđu vremenu, dok smo se mi dogovarali šta ćemo da pevamo, ja kažem, izvinite, ja pevam samo... A čekaj, izvini, oni su već tada imali pevačicu, je li tako? Tako je. Oni su imali pevačicu koja se zvala Spasa, šef benda se zvao Saša Popović i Spasa je bila jedna jako, jako lepa žena. Atraktivna. Neverovatno seksipilna, posebno onako atraktivna. Ozračila je jednom predivnom božanstvenom harizmom. Meni se već na prvi pogled na neki način mi se dopala. Ima neki poseban onako hod koji je bio za mene potpuno drugačiji. Kako je hodala? Pa ja nikad nisam znala tako da hodam. Mogu da pokažem publici kako... Da moram da vam pokažem da mi ne spadne ova idira, ne znam da li će me uhvatiti ovdje, dobro. Ja nju kada sam vidjela, ne znam, mislim, ja nikad nisam znala da hodam nešto posebno ili da hodam manekinski ili da... Znate kako hodaju manekinke? Manekinke idu ono, nešto ima i to tako, pa onda, znači moraš se izlomiš i to. Ja to nikada nisam naučila. A Spasa je imala poseban hod. Ona je bila čista erotika kada se, znači, pojavila. To moram se skoncentrišem nekako da hodam kao ona. To je bilo nešto posebno. Ona je išla ovako. Verite mi, to je bilo... To treba zaista uvožbati ili ili se treba roditi jednostavno tako da hodaš. Posle mnogo godina kada sam otišla sa nekim svojim prijateljicama do Mađarske, videla sam da sve Mađarice hodaju tako. Znači one hodaju tako seksepilno, hodaju tako atraktivno. Ja to zaista nikada nisam naučila i... A posle toliko godina sam shvatila da zaista uopšte nema potrebe da uopšte menjam sebe, nego treba da budem autentik ono što ja jesam. Hoću kažem originalnost. Originalnost je uvijek ono nešto što pobeđuje. Treba ostati originalan šta god da radite. Ne trebate nikada nikoga da kopirate. Ne treba da budete kao, ne znam, neko drugi. Treba da budete to što vi jeste. Baš takvi. Autentični. Da, autentik. Tako. Ej, kako su tvoji roditelji reagovali kako si ti saopštila u stvari njima da krećeš sa Lirom, to je ipak bio neka vrsta kafanskog benda, je li tako? Tada kafanska pevačica nije baš bilo... Mogu li ja malo da se vratim, samo da ispričam, evo, za naše gledalce, uvijek kada se setim te priče, to je uvijek nešto što je vrlo interesantno i zabavno. Ja sam posle toga došla da pitam Sašu Popovića, pošto su me predstavili, mi je i Zoran su me predstavili, da sam ja Brena. On je bio šef benda, evo. On je bio šef benda, naravno. I
kaže Mija i Zoran, Brena, evo ona bi mogla nešto da otpeva, i ja dođem do Popovića, naravno da se pozdravim sa njim, i Popović stoji onako iza dve klavijature, na neki način one klavijature su mu nekako bile do ovde, i on sad stoji ovako i kaže, ja kažem, dobroveče, ja sam Brena, evo, one su predložili da ja nešto otpevam sa vama, ali kaže, izvinite, ali mi imamo već pevačicu. Ja kažem, vi imate pevačicu, ali ovakvu nemate. I to je već bilo onako jedan... Na granici. Videla sam da je to već bilo na nekoj granici. Ja kažem, dobro, hoćete da pevamo možda Proud Mary i Tine Turner, hoćete da pevamo nešto od Abe, hoćete da pevamo nešto, ne znam, Demi Susos, pošto sam ja od svog rođenja pratila sam Euroviziju i pratila sam Partijski festival, Splitski festival, pratila sam Beogradsko proleće, pratila sam Iliđu, pratila sam kao dete, znači i olimpijske igre, znači čak i bokserski mečevi koji su tada bili, da li je Mate Parlov ili Cassius Clay ili je Muhammad Ali, ne znam već više kako se kod njih zove, to je nekako bila nekakva naša porodična kultura, da pratimo jednostavno sve što je bitno i važno se dešava u celom svetu. I ja kažem, možda nešto, Tereza Kesovija, ne znam, Dnevnik jedne ljubavi od Jesipe Lisac, ili ne znam, ja vidim sad njemu nabrajam te stvari i onda shvatim, ja kažem, možda Hanka Paldum, recimo, Crne kose, pošto vidim da to treba nešto okrenuti na neku narodnu muziku. I kaže, Saša, pa dobro, on namješta one, onako neke ogromne neke naočale koje su tako je tada imao. Kaže, pa kao, ajde, dobro, nešto da probamo. Moram da vam kažem da je tada u sali bilo, recimo, 250 muškaraca koji su došli, naravno, da gledaju njihovu lokalnu pevačicu, tada Spasu. I na neki način svi ti muškarci nekako kada su mene videli, bio neki hladan aplauz onako za mene, kao ajde, može i Brena, ali nekako im je Spasa bila, nekako im bila Spasa draža. I mi tu krenemo, dogovorimo se koji je to tonalitet, i ja otpevam tu, ne znam, Samo simpatije od Meri Cetinić, pa otpevam, ja kažem, ajde, ne prvom ove strane pesme, možda me neće čak ni, neće me razumeti, ne znam koliko je to za širu publiku. Otpevam od Hanke Paldum Crne kose i otpala sam još jednu pesmu, i ono što je neverovatno što se desilo, svih tih nekih 250 muškaraca je ustalo i naravno oni su mene podržali i ja sam dobila jedan fantastičan aplauz, ali ja sam to već shvatila na neki način dvosmisleno, kao bravo Breno, super si, ti si naša, odlična si. Dajte nam Spasu. Dajte nam ipak Spasu, da, tako da... Tako da se moja priča nekako završila neverovatno. Ja sam bila oduševljena sa njihovom podrškom i zahvalila sam se i otišla sam tamo da sedim da pijem tu moju čuvenu koktu koju smo tada pili. I šta si onda roditeljima? I sad šta se dešava? Naravno, Lira Show i Slatki greh, Lira Show u tadašnji, njima je Spasa se veoma brzo udala i ja sam bila sa svojom studentskom grupom na odmoru Kupari pored Dubrovnika za studente. Ja dobijem telegram da sam dobila poziv od Lira Show da dođem u Brčko da razgovaramo o poslu. I ja se vratila naravno kući za Beograd, iz Beograda sam se vratila za... I sada je trebalo ono što je krucijalno u toj priči, sad je trebalo razgovarati sa roditeljima da vidim da li će oni mene uopšte pustiti. U stvari, da li ću dobiti njihov blagoslov, da li ću dobiti njihovo odobrenje, jer u to vreme je to bilo veoma bitno i to je bilo veoma važno. Dolazi Saša Popović na pregovore, stavio neku veliku palačinku, kravata to je u prevodu, i sad on dolazi, naravno,
dolazi moj tata koji je jako umoran s posla, on kad uđe s posla to mora bude mir i tišina, da on ruča, da ne znam. I sad ja vidim na stolu stoji meze, ono nešto malo onako naseckano i vidim stoji oni mali štamplići i rakijica. I to je sad, kad je prva rakijica, to možda bude dobro. Posle druge, ali posle treće... Čekaj, treba... za Sašu i za njega i za tebe ili sam? Uopšte, za bilo koga. Znači, to je... I sad dolazi Saša i kaže, pa eto, Čekavide, ja bih voleo, nama se vaša ćerka, voleli bi da ona radi sa nama... da li ja sam došla da vas pitam, mi bi na nju pazili, čuvali je, ona može, dobila bi platu. I ja vidim da ne ide u dobrom smeru jer moj tata uzima onu njegovu cigaru i puši, samo ga gleda i snima ga, a onaj dim nekako stoji u ustima, nikako da ga da ga dune i da sačekam taj njegov odgovor, jer su to sekundi koji traju večnost. Čitava večnost. Mama naravno gleda isto, posmata celu situaciju, međutim ja prekidam taj razgovor, ja kažem, e, mogu ja da kažem nešto, pošto je ovo zaista ozbiljna priča, rekao, ja bih volela da, ja sam i došla zbog toga, znači kući, ja bih volela da porazgovaram o tome da se ja bavim nečim, da obavezno nastavim studiranje, znači da nastavim studiranje, ali nisam, pošto je to krucijalna rečenica u čitavoj toj priči, ja nikada ne bih napustila fakultet, meni je to zaista nešto što je važno, da imam vaše poverenje. I moj tata, već ona cigara je dogorela do onog filtera, ja gledam koju rakiju već pije, bila je to već nekako druga, on je sve saslušao, ovo, ono, i on uzima, ono, opet onaj dim stoji u ustima i sad ono, ne znam, hoće li ga dunuti ili neće ga dunuti, i sad gasi on onu cigaru i mi čekamo finale, znači final decision, šta je, šta se dešava. I kaže moj otac, moja ćerka, šta, da bude kafanska pjevačica? I to je bilo nešto što je u to vreme, ne znam zašto je on imao, nekakvu negativnu konotaciju, verovatno iz nekog svog životnog iskustva koji meni nije bio poznat. I ja tu presečem priču, ja kažem, znaš šta, ja bih volela, jeste, mi krećemo u kafanu, ja bih volela da bih opravdala vaše poverenje, znači da za 7 dana dođete da vidite gde ću ja raditi, ja ću umeđu vremenu, znači studirat ću i dolazit ću tu da pevam, a da vi dođete, znači za vikend, i ako vi kažete amin, može, da ja olakšam jednostavno svom srcu i svojoj duši, bit će to lakše naravno i za mene i za njih, mada sam ja već znala da ja... A si dobar pregovarač bila i ostala? Pa moraš, mislim, čovek mora da bude na neki način taktičan i moj tata je tada rekao da će da razmisli o svemu tome, gde mi je se konačno udahnulo vazduh i ja sam ispustila konačno vazduh. Mami je bilo lakše, Saši je to bio zaista jedan vrlo nekako neprijatan razgovor i mi smo sledećeg dana, naravno Saša je otputovao. A šta ti je majka rekla tada? Majka rekla... Kad ti je rekla, ok, idi k ćeri? Majka rekla da mi daje blagoslov zato što ona veruje u mene. Kaže, ja verujem. To je vrlo teška rečenica. Meni dođe da plačem sada, da. To je vrlo teška rečenica, to poverenje. Ja verujem u tebe i ona je uvek verovala u mene, ona je šila moje kostime,
Vi svi znate kakvi su ti moji kostimi bili, to je bilo, ne znam, mini suknjica, to se napravi nešto preko grudi, veže se. Ja sam uspela da skinem 16 kilograma, zato sam odlučila da se promenim i da nešto uradim u svom životu i da znam da za velike promene čovek mora nečega da se odrekne, a onda sam rekla pa ako treba da se odreknem hrane, da bi nešto napravila u svom životu, u stvari velike količine hrane, u stvari pogrešne hrane, ja ću se odreći zato što svaki veliki uspeh prate jako, jako velika odricanja i prati jednostavno ta vaša disciplina. Ako nemate disciplinu, ništa nećete napraviti u životu. Nikada ništa. A ta disciplina mora da traje ne samo taj neki period dok stvarate, nego vi kada uđete u disciplinu, sistem i način života, šta jedete, da li se bavite nekim sportom, koliko ste posvećeni vašem poslu, koliko updateujete sebe, koliko updateujete jednostavno vaš posao u datim, u nekim određenim momentima kada ljudi jednostavno naviknu, a pa vi ste dobri, ne znam, super ste vi kao, pa vi lepo radite vaš posao. Ne, ti moraš da updateuješ sebe svaki put da budeš bolji ne od nekoga tamo drugog, jer meni nikada niko drugi nije bio važan. Ja kažem, ja moram sebe dovedem u takvu jednu mentalno-fizičku disciplinu da mogu da se odreknem bilo čega, ali ne bilo koga. Znači, bilo čega, naročito tog našeg konformizma, na stila i načina života na koji smo mi navikli da živimo jednostavno na Balkanu. Zato kažem, nije sve u školovanju, nije sve u porodici. Morate složiti čitav jedan mozaik, jedan spektar, jedne slike koju vi lično morate da imate o sebi. Knjiga je velika stvar, da naučite nešto iz knjige. Putovanje je velika stvar, da naučite druge kulture, da vidite druge narode, da poštujete tuđu raznolikost, da ne možemo a priori da prihvatamo ljude koji su drugačiji jednostavno i sposobniji od nas. Moramo naučiti da poštujemo ljude koji su drugačiji od nas, a da volite sebe i da updateujete sebe. Na neki način postoji jedna sentenca koju ja prosto na neki način ne volim nekako da je kažem, ali svakog dana na neki način moraš da napreduješ i da nešto uradiš novo i drugačije i dobro za sebe. A da bude to dobro i za druge i za ostale oko vas. Apsolutno se slažem. Ja mislim da je ključna rečenica ovo što si sada rekla, taj jedan, u stvari to je dobijenje takvog blagoslova, odnosno takvog feedback. Od roditelja, što tako ti je majka rekla. Tako. I to je u stvari davanje slobode. Poverenja. I poverenja sa ogromnom odgovornošću koju preuzimaš na sebe. Tako je. Da ne izdaš one koji su ti dali poverenje. Naravno. To je nešto što te pripremi za život. Kada imaš takvu porodicu kao što sam ja imala, mene su oni pripremili za jedan samostalni život. Samostalan život žene na Balkanu je potpuno drugačiji od samostalnog života, ne znam, ako ste u Evropi, kod nas vladaju drugačiji nekako zakoni. Ja ne volim da kažem to, ali uvek sam na neki način znala da je atak na ženski rod na Balkanu bio malo mnogo jači nego su žene mnogo manje imale prava ovde kod nas nego što je to, da kažem, u Afganistanu. To ja nisam rekla. Ali ta neka vrsta vaspitanja koju sam ja dobila, mene je prosto
majka naučila da se odbranim od svega, da poštujem sve sebe, da je kredibilitet i dostojanstvo i poverenje nešto što gradiš i nešto što se izgubi ovako lako. Lepota jeste tu i postoji lepota, ali od lepote ne možeš da živiš ceo život. Postoji jako malo žena koje može da žive od lepote ceo život. Postoji naravno manekinke ili naučnice, ili, ali dobro, one nisu lepotice, one su naučnice. Ali postoji jako malo žena koje mogu da žive do, ne znam, kraja svog života, recimo, žive samo zato što su lepe. To je manekenstvo i ne znam, ništa drugo, ili tako. Znači, morate uključiti mozak u svakom slučaju šta god da radite i da jednostavno pazite šta radite. Šta se dešava dalje? Dalje se dešava da sam ja se spremila sa Lira Show, pripremila sam se i dolazimo u Hotel Park gde smo trebali da nastupamo. Gde, u Novom Sadu, jel? U Novom Sadu, tako je. Gde nekako sa mnom je sve išlo, krenem jedan stepenik i već sam tu i misla sam da sam se nekako etablirala i da je sad to sada na neki način stabilno i sigurno. I mi dolazimo u Novi Sad i dolazi direktor Mališa i kaže Saša Popoviću, kaže, mene ne interesuje Brena, mene interesuje Spasa. Ma uopšte me ne zanima. Jesi mu to oprostila? Naravno da jesam, zato što je to za mene samo znak da treba da uključim dodatni motiv. Moje male sive ćelije, što kaže Poro. I šta si uradila? I mi smo tada vežbali i ne znam, Saša je tada me odveo da čujem jednu zaista ženu koja je pevala van serijskim glasom i pitao me šta ti misliš, Beki, da li ti možeš da recimo otpevaš to, da li možeš da otpevaš to? Ja kažem, ja mogu da otpevam sve što se na našoj jugoslovenskoj sceni peva. Znači, meni uopšte nije problem. Niti zbog mog raspona, niti jer ja podjednako dobro pevam i pop muziku i narodnu muziku. Znači, uopšte nisam imala nikakav problem. Kaže, ajde, molim te da se mi spremimo. Mi smo tu napravili jedan show program gde se pevalo na 4-5 svetskih jezika. Ja sam pevala i pop muziku i folk muziku i pevali smo starogradske romanse, pevale su se i ruske pesme i šta se sve nije pevalo, već više ne mogu da se setim. I mi smo krenuli to malo show program, ali ja kažem, ajde da ja porazgovaram sa direktorom. Mislim, nemam izbora. Ja ili ću morati se vratim na fakultet, znači da idem kao redovan student, znači ja moram da se izborim za neko svoje pravo glasa. I ja kažem, mogu li da razgovaram sa direktorom? I onako vrlo nevoljno je on došao bez nekog respekta ovako pre meni. Međutim, ja sam rekla njemu, nas dvoje moramo da se opkladimo, rekao sada. Ako za 7 dana u ovom hotel parku ne budu postavljeni lanci i katanci u 8 sati kad ja počinjem da pevam i da to traje do 12 sati, znači da ne može više niko da uđe, ja više ovde neću pevati. A vi meni za uzvrat, znači, ćete mi dati od one sobe koju sam dobila, onaj mali sobičak koji sam dobila u hotelu, mi se uopšte ne dopada. Ja hoću predsjednički apartman, pošto tamo kad dođu neke tako poznate, ja kažem, ja hoću predsjednički apartman i pošto moji roditelji dolaze za vikend, hoću za njih sve gala i najbolje sobe i da imaju, znači, free, znači da imaju za dž, da ja to ne plaćam, znači za tatu i za mamu, i ako hoće da dođe naravno neko od moje familije. Međutim, pošto on nije verovao da će se tako nešto desiti,
ja sam pružila odmah ruku i kaže imam ruku, a ona onako meni kao pruži, ja kažem stegnite tu ruku, nemojte mi to kao ono prstićima se kao da hoću to da se stegne ruka, jel treba nešto da potpisujemo, ne treba. I on, koliko si imala godina tada? 21. Prilično sam pouzdan onda za osobu 21 godine koja tek počinje da peva, ako smijem da primetim. Karakterno, to mi je odlika jednostavno nekog mog karaktera. Šta se dešava? Mi smo napravili jedan fantastičan program, sale i ceo bend su bili toliko kreativni i fantastični muzičari. Mi smo imali blokove sa zabavnim pesmama, sa animir muzikom, sa narodnim pesmama, jer tada se po hotelima nisu pevale puno te narodne pesme, nego pevalo se jedna ta fina muzika, znači one fine izvorne narodne, Silvana Armenulić, Toma Zdravković, sve to što je bilo na neki način prokultivisano, znači ta prokultivisana neka fina narodna muzika i malo izvorna i u 12 sati gotovo, čao, što je bilo fantastično, mislim, u to vreme. Sad se počinje u 12. Sad se počinje u 1. Mislim, ovo nije normalno. Ja ne znam šta se dešava sa čitavim svijetom. Uopšte nije čudo što je kolaps u čitavom svijetu, zato što u 1 sat ljudi izlaze u... Sve što je posle 2 ili 3 sata. Znači, ništa ne može da izađe na dobro. Ajde da se vratimo na stara naša dobra vremena. Vrati me, molim te, zašto ja puno pravim digresije. A činiti se nije. I ja sam tu otpevla sve što je Saša tražio od mene. On je meni kupio gramofon. Kupio mi je, znači, Mire Matije, idemo ABBA, idemo, znači... Prosto jedan, da si imala jedan, kako da kažem, jedan tako... I ti si to na sluh skidala pesme, je li tako? Naravno, a na sluh tekstove? Sam skidala. Tekstove... Samo si pisala? Ne. Nije ono kao što gledam na TikToku. I believe I can fly. Nije to. Nije. Znači, imali smo, morali smo uzmemo znači, poslugu prevodioca da nam prevede i da lepo zna da to bude tačno izgovoreno. Jer se sećam dobro kad sam pevala u Kikindi, tada je Kikinda je bila poznata po nekakvim lovcima koje, gde su oni pravili za njih, bila su to nam neka velika lovišta i mi smo, kada smo pevali tih nekoliko stranih jezika, oni su dolazili kod nas, stali ovako između benda da vide da li mi pevamo uživo ili je prosto to, prosto to neki playback. Vraćamo se na Novi Sad. Pošto je direktor Mališa nije verovao u mene, a Slatki greh Lira show je, cijela ekipa je verovala jednostavno nekako u ceo naš, nisam ja sanjala da ću ja da napravim prosto neku mnogo, mnogo veću karijeru. Meni je bilo bitno da ja sebi obezbedim novac, da ja mogu da studiram i da uporedo to radim, da lepo idem na fakultet i da sam na taj način, na neki način obezbeđena da mojoj porodici se skinem sa budžeta. I prošlo jedno, dva, tri dana, posle tri dana, u 8 sati, vrata su bila, u sati hotel park je bio toliko pun, što je bilo neverovatno, znači od prvog dana, znači sala je bila prepuna, imala je nekih 450 mesta, ono što je bilo najslađe u celoj toj priči, bilo je ispred moje bine, uvijek su bila deca. Znači, toliko dece je bilo. Ja sam pevala pesmu koju smo naravno zbog njih naročito spremili. Ja sam se oblačila i oblačila sam se u nadelinu. Imala sam neke posebne dokolenice preko kolena. Kosu sam pravila kao pipi duga čarapa. Držala sam one velike pletenice ovako ovde. Pravila sam sebi pegice. Oblačila sam šorci, mornarsku majicu, imala sam veliku manglu sa umućenim
jajima sa kojima sam, kada pevam, davala sam deci ta umućena jaja sa šećerom. Posle toga sam, ono što mi je bilo najzanimljivije, posle toga sam išla nekako po sali i volela sam da se malo šalim sa onima koji, sa recimo sa tatama, koji su došli tu i za koje vidim da im je malo neprijatno. Onda ja dođem pa mu ponudim, naravno to je velika neka kutlača, za decu su bile male kaškice, a za tate i onima koji je bila neugodno su bile velike kutlače gde oni nisu hteli to, pa smo ih onda umazali sa tim. Znači, mi smo pravili na neki način takvu jednu zabavu da je to bilo jedna takva radost i za publiku i za ceo moj bend, za decu posebna radost i naravno posle 7 dana dolazi naš dogovor sa direktorom Mališom. Tako je. I ja sad čekam, ja sam već spremna ko zapeta puška, ja njega već čekam pošto on čovjek jako ustaje rano, ja nisam neki rano ranilac, ali tu 10, 11, 12 sati ja sam već spremna i ja kažem, molim vas, najavite me kod direktora Mališe, kao on je zauzet, ima sastanak. Ja kažem, molim, ja prođem pored sekretarice, ja kažem, direktore, mi smo imali neki dogovor. A, da, mi smo imali dogovor. Kaže, ja se stvarno izvinjavam, bili ste u pravu, čestitam vam puno, ali on i dalje voli Spasu. Jer ja možda na sceni, ne možda, nego sigurno, ja sam na sceni uvijek volila da nosim te neke mini suknje i da, ali ta mini suknja nije ona nikakav odraz nekakve velike seksualnosti, nego uvijek sam rekla da centimetri otkrivenih bedara ne znače seksualnost. Ženina seksualnost i njena erotičnost je u njenom kompletnom, izrazu. Ja na sceni volim da budem prihvatljiva, da prosto ne uzurpiram i ne prelazim tu granicu, pošto ja znam da idem malo, sam bila mlađa, pogotovo da idem po toj ivici noža, ali sam tačno znala gde se prelazi granica, gde ta neka fina, slatka erotika prelazi u neku vulgarnost i pogotovo to ne možeš da radiš kada ti imaš decu ispred sebe, jer deca su nešto što je nevino, što je slatko i prosto sa njima se igraš ceo koncert. Tako da sam ja dobila sam... Onda su roditelji došli, jesu došli roditelji? Kako da ne? Došli, znači, kao prinčevi. Tata i mama, tata je kupio novo odelo, majka je sašila, moja mama je bila profesionalna krojačica, ona je imala taj stav i kad je sedela za stolom, to je bio jedan stav koji je uvijek bio sa nekim ispravljenim leđima, znači nije se nikad sedelo za stolom da sediš ovako i da uvijek je nekako malo kad sedemo za sto, malo onako te lupne onako po leđima kao da se ispraviš, ali nije to ni zbog čega, nego zbog kičme, da kičma jednostavno stoji pravo. I dekolte je zbog kičme isto tako. Da, tako je. Tako da je to priča što se tiče recimo tog hotel parka. Mi smo onda dalje krenuli... A reci mi, onda ti je, onda si počela... Tata i mama su došli, moram da kažem, tata i mama su došli, moj tata u novom modelu, ja sam ih upoznala naravno sa direktorom, da tata vidi da je to ozbiljno, da... Sa Spasom ga nisi upoznala. Ne? Koga? Sa Spasom nisi upoznala tatu. Spasa se udala. A udala se, otišla je u fade out. Ne. Otišla u legendu. Da. Spasa se udala, ne znam, mi smo, mama je bila nekako srećna i zadovoljna. Ja sam rekla da se ceo bend javi tati i mami, da eto, ručali smo zajedno, oni su, i ja sam dobila
blagoslov da mogu da radim sa Lira Show, ali na odlasku je bilo, znači, da, kaže ovako, pamet u glavu, to je ono, znači, sa tim, kada ti kažu, tu moraš znaš sve šta to znači. A šta je to značilo? Pa to znači da vodiš računa da ne izgubiš dostojanstvo i kredibilitet šta god da radiš. E sad, stanite. Ovo je kraj prvog dela. Uskoro drugi deo. Gledali ste prvi deo emisije Šta sam tebi i ko sam sebi sa Lepom Brenom. U drugom delu gledat ćete. Smršala sam sa 84 na 76 kilograma. Došao je Zahar, donao je pesmu Čačak. Međutim, neko je u bendu, ja fantastično izgovaram i Č i Ć. Međutim, neko je pevao Čačak, Čačak. Mića Minimax je bio zaista legenda. I kaže, a ona se zove Lepa Brena. Ja kažem, čoveče, neko mi je ukrao identitet. Znate šta? Pa ja sam uradila sve u ovoj zemlji što može se uraditi.